Gde je Tropico Band, tu je najbolji provod. Tako kaže većina onih koji su bar jednom bili na njihovom nastupu. Ipak, najviše pažnje na koncertu izazvao je dolazak Jelene Karleuše. Rekla nam je da je na koncert došla da bi đuskala, a ne pozirala. Nemam tih problema da igram i u kafani, i u Sava centru, i na stolu, i na bini. Ja sam jako pozitivna osoba koja voli muziku i ples i nemam problem s tim. Iako joj je dan počeo odlaskom na sud gde se branila zato što ju je Ceca tužila zbog otvorenog pisma koje je pre 2 godine postavila na svoj Facebook profil, stigla je da završi sve obaveze. Ipak, nije imala mnogo vremena da se spremi. Nisam mogla da se šminkam, zato sam stavila ovaj kačket, a kada je reč o stylingu, koliko treba ženi da se skine, toliko i da se obuče. Otkrila nam je da nije stigla da se našminka i da joj kačket služi za skrivanje. Nemate problema ako malo zavirim ispod kačketa? Ima. Ima? Dobro, bolje ispod kačketa ili ispod suknje? Kako? Bolje ispod kačketa ili ispod suknje? Bolje ispod suknje. Izgleda da su poznati ove večeri bili raspoloženi.